bio je Belaja, ljudi moji, gledajte ovo. Evo Belaja, ljudi moji. Bože sačuva. Bože sačuva. Evo, gledajte Belaja. Evo. Evo, gledajte, Bože sačuva. Koje su table, bosanske table, firma. Mi ne vidio koja je firma. Au, ljudi moji, katastrofa. Au. Nešto mi je zamućena slika bila, zato što sam na brzinu pustio video. Evo, što ja pričam u današnjem videu, evo gledajte, sad ću odmah ovo objaviti po par sekundi, nek ide. Eto ljudi moji, znači, ne znam šta je, kako je kolega, šta je, kako je, ali katastrofa, katastrofa ljudi moji.